Na starom seoskom gazdinstvu, okruženom poljem zlatnih suncokreta, živela je mala ružičasta svinja po imenu Pigi. Gazdinstvo je bilo živopisno mesto sa zelenim livadama i starim drvećem koje je pružalo grane ka čistom plavom nebu. Sunce je sjajilo svetlost, osvetljavajući brojne stanovnike gazdinstva, uključujući krave, ovce i piladinje. Ali Pigi nije bio kao druge farmske životinje. Bio je nepokoran i sebičan. Umesto da živi u harmoniji sa svojim životinjskim prijateljima, on bi uzimao njihovu hranu i mučio ih. Jednog takvog dana, kada je vetar zaigrao sa lepoćama suncokreta, Pigi se prikradao do činije sa hranom krave po imenu Besi. Kada je ukrade njenu hranu, nasmejao se i brzo pobegao, ostavljajući Besi povređenu i gladnu je za sebi. Polje suncokreta je izgledalo kao more zlata pod sunčevom svetlosti, a vetar je šaptao svoje tajne životinjama koje naseljavaju ovo rajsko mesto. Ali ni vetar, ni sunce nisu mogli omekšati srca povređenih životinja koje su patile od Pigijevih postupaka. Jednog dana, kada je Pigi planirao da ponovo ukrade hranu od druge životinje, primetio je čudnu pajčinu sa natpisom "Budi ljubazan" na njoj. Ali Pigi je samo frknuo nosom i prezreo upozorenje. Ovo je nastavilo da traje neko vreme, sve dok druge farmske životinje nisu počele da ga izbegavaju, zbog njegove neposlušnosti i sebičnosti. Međutim, Pigi još uvek nije shvatao koliku štetu nanosi svojim prijateljima i nastavio je sa svojim ponašanjem, zamećujući senku tuge koja je obavila farmu kao oblak što zaklanja sunce. Dok su povređene životinje nastavile da drže distancu od Pigija, na farmi se pojavio stari mudri sova po imenu Oli. Ona je gledala Malisana iza svojih gustih srebrnih obrva, a njen pronicljiv pogled je izgledao kao iskra mudrosti u noći. Stara sova je odlučila da je došlo vrijeme da razgovara sa neposlušnom Mališanom i objasni mu važnost prijateljstva i pravde. Jednog večeri, kada se mesečina odrazila na površini mirnog jezera, Oli je pozvala Pigija da razgovaraju. Selila se na granu starog hrabrog drveta, a Mališan je seo na njena stopala, osjećajući trepet u svom kičmeniju od mudrosti ovog ptica. Pogledaj oko sebe, Pigi, započela je Oli, pokazujući svojim klnom na životinje koje mirno spavaju u svojim gnezdima i zatvorenima. Svako od njih ima svoje brige i svi se trude da žive u harmoniji jedni sa drugima. Ali tvoje ponašanje samo nanosi štetu i razočarenje. Mudre reči sove zvučale su kao vetar što duva kroz šumu, a njena istina se odrazila u Pigijevim očima. Međutim, prase još uvek nije bilo spremno da prizna svoju vinu i odgovorilo je: samo se zabavljam i ne vidim zašto bih trebao da se menjam. Oli je nežno poklatila glavom i rekla: prijateljstvo i pravda čine svet mestom u kome je lepo živeti, Pigi. Ako nastaviš da nanosiš štetu drugima, izgubit ćeš njihovo poverenje i poštovanje i završit ćeš sam. A tom trenutku, prelepi leptir, zamahivao je krile u blizini Olije i Pigija, simbolizujući lepotu i nežnost sveta. Sova je nastavila: možeš postati deo ovog prelepog sveta, ako počneš da ceniš i poštuješ životinje oko tebe. Dani su prošli, a reči mudre sove Olije počele su postepeno da proniknu u srce Pigija. Jednog dana, razmišljajući o svojim postupcima, Mališan je slučajno skrenio sa farme i našao se u šumi. Tu je vladala prigušena svetlost, a stabla su bila kao stubovi starog hrama, tiho zvoneći pod pevanjem ptica. U šumarskim gajevima Pigi se susreće sa opasnošću. Rendanj gladnog vuka odjekuje kroz tamne drveće i Pigi shvata da mu je potrebna pomoć. Iznenada, Džukić po imenu Badi mu pristupa u pomoć, unatoč svoje prethodnoj sebičnosti. Zajedno navigiraju kroz gustu šumu, pokušavajući da izbegnu vuka. Dok napreduju, susreću različite izazove i prepreke koje moraju prevazići. Susreću putujuću paučinu koja im uči da zajedno rade da pređu opasnu reku. Zatim susreću starog ježa koji im govori o važnosti saradnje za preživljavanje u šumi. Svakom probom,
Piggy sve više shvata da ne može samo suočiti se sa opasnostima i da jedinstvo i saradnja mogu da mu daju snagu i samopouzdanje da prevlada bilo koju prepreku. Uskoro natknuli su se na grupu izgubljenih životinja kojima je takođe potrebna pomoć. Zajedno formiraju zajednicu koja objedinjuje svoju snagu da bi se vratila kući. Uskoro je opasnost prošla i životinje su se zahvalile jedna drugoj za pomoć. Prase je pogledalo svoje nove prijatelje i shvatilo da svet postaje mnogo svetliji i radosniji kada se svi brinu o svojim prijateljima i komšijama. Umorno, ali srećno, Prase i njegovi prijatelji vratili su se na farmu. Pri povratku na farmu, Prase je primetilo da se atmosfera promenila. Životinje su bile uznemirene njim i izbegavale su ga. Shvatio je da je došlo vreme da promeni svoje ponašanje i počne da primenjuje svoje novo znanje o prijateljstvu i pravednosti. Približivši se kravi Besi, rekao je: "Žao mi je, Besi, što sam ti uzeo hranu. Shvatio sam svoju grešku i želim da je ispravim." Besi je skeptično pogledala u njega i odgovorila: "Nadam se da si zaista promenjen, Piggy, svi želimo da živimo u miru i prijateljstvu." I tako je Piggy počeo svoj put pomirenja sa svojim komšijama. Donosio je svežu trevu i pomagao im u zadacima. Jednog dana prišao je kokoški po imenu Henrieta i rekao: "Žao mi je, Henrieta, što sam te povredio. Shvatio sam da je prijateljstvo i poštovanje drugih važnije od moje sebične zabave." Henrieta je kimnula i odgovorila: "Hvala ti, Piggy. Drago mi je da vidim da si se promenio. Sada možemo biti prijatelji." Na sličan način, Prase se izvinilo drugim životinjama, a oni postepeno prihvatiše njegova izvinjenja. Počeo je da se brine za svoje prijatelje i da sa njima deli radosti i tuge života. Uskoro, kada su druge životinje videle da se Prase zaista trudi da bude ljubazno i pravedno, počele su da mu oproste i da ga ponovo dobrodošlicom primaju u svoju zajednicu. "Napravio si veliki korak, Prase," rekla je mudra sova Oli pogledavši ga sa ponosom. "Sada znaš da moć prijateljstva i pravednosti može učiniti svet boljim za sve nas." Priznajući svoje greške i moleći druge životinje za oproštaj, Prase je pokazalo svoju iskrenost i volju za promenu. Kako bi pokazalo svoju iskrenost, Prase je odlučilo da iznenadi svoje prijatelje. Jednog jutra, Prase je svakom prijatelju donelo njegovu omiljenu hranu, sveže morkove za zeca Ralfa, žitarice za kokošku Mildre, nežne larve za sovu Oliju, jujne jabuke za konja Belu i najukusniju travu za kravu Margaritu. Kada su životinje sabrale ispod starog duba, prijatno su se iznenadile Piggyjevim ljubaznim gestom. Ralf je pristupio Prasetu i rekao: "Piggy, vidimo tvoje napore i verujemo da zaista želiš da budeš bolji. Počnimo ponovo i budimo prijatelji." Piggy je nasmejano odgovorio: "Hvala ti, Ralf. Svakako ću se potruditi da budem bolji prijatelj svima vama." Tako su životinje, uključujući Piggyja, počele da žive u prijateljstvu i pravdi na farmi. Uspeli su da preodole svoje nezgode i postanu istinski prijatelji, brinući jedni o drugima i pravedno deleći sve radosti i teškoće života. Jednog dana, kada su se svi sabrali ispod starog duba, mudri sova Oli je progovorio: "Dragi prijatelji, svi smo naučili važnu lekciju. Pogledajte kako je moć prijateljstva i pravde donela mir i procvat našoj farmi. Neka ova priča bude podsjetnik da ljubaznost i poštovanje onih oko nas mogu promeniti svet na bolje." I sve životinje su kimnule u saglasnosti, srećne i zadovoljne svojim novim životom.